12. u 7 časova u sečnoj sali PMF-a. Ulaz je besplatan, pa eto, ko je zainteresan može da dođe, bit će zanimljivo. Prošle nedelje je bilo u Beogradu mnogo ljudi, baš je bilo puna sala, ja se očekujem da će i Kragujevac da ispoštuje. Pa eto, ko je zainteresovan, dođite, pozvani ste svi. Hvala. Ljubiša, ej! Zapravo jedini Srbin koji je biciklom...